Kao što ste navikli da svakog jutra ugostimo predsjednika Sedme sile da komentariš aktualne stvari koje su se dešavale iza nas, pa danas je kod nas jedan divni novinar, to je Milivoje Mili Čolić. Čovjek koji zaslužuje ovu šolju. Nego šta? Nego šta? I prva poklonjena šolja. Stvarno zaslužuje šolju. Ti si prvi kome smo poklonili šolju. Da, znaš sam. A mnogi su je tražili. Da. Stvarno. Inače, danas da podsjetimo ljude da je to taj neki giveaway koji smo organizovali, samo treba da ga realizujemo. Danas samo ćemo vidjeti sad, evo, pomoći će nam možda Mili da odlučimo do 10 i onda ćemo staviti jednu sat vremena ili na Instagram, ono anketicu, pa ko se tamo prvi javi, nešto odgovori i tako dalje, ili će biti neka priča. Uglavnom, 5 pare patika, 5 šolja ide danas negde, a ti si prvi čovjek koji je dobio tu šolju i ima je osim nas. Zaslužio sam ja. Jesi stvarno? Jesam, jer sam ja toliko dolazio kod vas subotom uveče, onaj specijal, toliko smo se družili prethodne sezone. Da će ovo stvarno biti baš lepa uvijek. I došla si danas i jako si na odmoru. Nisam na odmoru, slobodan mi je dan. Pa dobro, mislim, slobodan ti je dan. Pa još teže, obično jedan slobodan dan. Ja živim kao u Dubaju, slobodan sam petkom i subotom, radim nedelju. Gospodski. Gospodski, dobro. Mili, kako si dobro? Jesam. Uvek dobro? Pa ne baš uvek, ali danas dobro. Ja volim vrućinu, ja volim kada prži sunce, leto je, ja ne volim kišu, ja ne volim sneg, ja ne volim hladnoću. Tako da meni ovo sve je napolju baš kako treba za ovo doba godini, za ovo vreme. To su neki spoljni faktori koji možda utiču na tebe, ali tačno vidim kada si onako možda, kada, kako kažem, nisi dobro ili si ustao na levu nogu, vidim ti po Twitteru i po komentarima. Kada kreneš da ugraš. Ako gledaš Twitter, onda ja svaki dan ustajem na levu nogu i ja i kad sam budan, sada odavde ću ustati na levu nogu, ako gledaš Twitter. Tako da Twitter nije merodavan za to kako ja ustajem. Da. Neke druge stvari su merodavni. Pričat ćemo danas malo o Twitteru i o nekim raznim stvarima koje su nas zadesile ovih dana, nekim aferama, nekim novinskim naslovima. O svemu, to je često, o svemu može da se priča. Smrdo, molim te se smiri, ukinut ću te. Candy, molim ti, preuzmi, idem da vežem kef. Ajde, Smrda mora malo stvarno, mislim, drago nam je što je hiperaktivna svaki put kada dođe kod nas, ali eto, čisto da bi se malo čuli bolje. Mili, trebalo ja da te najavim, ali meni je bilo kao kad sam jednom te najavio kako treba, ja posle toga više ne mogu. Da, ti si iz trećeg puta naučio ko sam i šta sam, kako se zovem, prezivam. Šta radim, šta vodim, tako da se ti opustiš. Ja bih da s tome dosadno mi se sjećaš kao on ipak na javi dobro. Da, s ovom je sve u redu, nećemo se vraćati na ta neprijatna iskustva. Komentarisat ćemo danas pored eto. Mene i za drugare koji su svakako aktuelni, iako nisu u zadru. Najaktuelniji, ne postoji u savremenom medijskom sistemu Srbije važnija ličnost od za drugare. Da, trenutno upravo tako. To smo juče komentarisali, koliko god da se dešava, koliko god da ljudi snimaju filmove, imaju premijere, predstava, koliko god da izbacuju nove pesme, nekako čini mi se da je najčitanije i najpropraćenije ono što se dešava u zadruzi i sada van zadruge. Da. Bukvalno ćemo kasnije gledati neke screenshotove sa tvojeg Twittera pa ćeš moći tu i detaljnije, ali ja bih ovako da počnemo. Nećemo sve, ne boje se, par sam. Dobro. Dalila, novi Mercedes, sve novo oko nje, sad i putovanje i sve to, privlači pažnju na razne načine. A opet, kako se zove, uz dosta tih nekih negativnosti koje se vežu za nju i kako je ljudi napadaju, ona je ipak i dalje pozitivna, što bi ljudi rekli. Kako ti komentarišeš nju trenutno? I što su joj opljačkali. Misliš da je dosta dobro? I što su joj opljačkali? To je demantovala. Da, to je demantovala. To je demantovala, tako da to znači za pljačku nije bila istina, pa kome da verujemo. Da, normalno. Mislim, znaš, kao nekako... Mislim da bismo svi rekli da se je neko opljačkao. Mislim da nema razloga da... Nema razloga da neko kaže da nije opljačkan. Da. A nju kako komentarišem, pa dobro... U smislu kako se nosi sa svim tim što se dešava oko nje, jer dosta ipak, šta god je uradila, dosta negativno komentarišem. Pa nosi se onako kako mora da se nosi. Nosi se. Jednostavno se nosi. Nosi se, kao nosi se. Nosi se. Znaš, mora tako, kako, šta sad? Čini se da je baš najavila da ide u Dubaj. Odlično, pa gde drugde? To je tako nekako... Prirodno. Prirodno, da. Jedna stvar vuče drugu. A njena najbolja drugarica sa kojom imala dosta sukoba tokom... Misliš na Marijanu Zonjić?
Pa, nađu se... I to drugarstvo? Nađu se duše. Misliš da se nađu? Pa nađu se duše, tako. Ovaj, vidiš da gospođe koje se javljaju u Narod pita, pošto ja Narod pita gledam... Manično. Znači, to je nenormalno koliko mene to sve intrigira, zabavlja i koliko se trudim da izvučem neku pouku iz svih tih razgovora. Vidiš da gospođe i babe koje se javljaju tvrde da od tog prijateljstva nema ništa i da će Dalila kasnije ili pre da zabrne, što bi se narodski reklo, Marijanu Zonjić, ali Marijana se ne da. Ona tvrdi da veruje u to drugarstvo i da je to to za sada, a da će o tome pričati ako se i kada se to desi. Da li se slažeš sa tim gospođama koji se javljaju ili je ipak tvoje mišljenje drugačije? Pa znaš kako, ja ne vidim ni jedan razlog da uspe neko prijateljstvo nakon zadruge kad ne uspe ni jedna veza i ljubav. Dobro, bilo je ljubavi koje su... Pa bilo je, ali... Koja ljubav je neko koja prijateljstvo? Da, znači kao zašto... To su specifični uslovi, ja pretpostavljam da su specifični uslovi u kojima ljudi nalaze sebi neke... Slične ili prijatne ljude s kojima mogu da... Slične ili prijatne s kojima mogu da provedu vreme u tom zatvorenom prostoru 10 meseci. Meni je to godinu dana. Da. Mislim, znaš, meni je tih 10 meseci kada se prelije na ova 2 meseca još dok traju svi ti intervjui, slikanja, Narod pita gde se oni pojavljuju, meni je to godinu dana realitija gde ti nisi u svom prirodnom okruženju, ti nisi ti ne srećeš ljude sa kojima se družiš, ne srećeš ljude koje voliš, ti si tamo primoran da nekoga zavoliš. Meni se bar tako čini, ja ne znam. Dobro, ali evo ti sad rekla da li u Dubaji, kupam, odeš u Dubaji, tamo slučajno upoznaš nekog koja je recimo sa naših prostora, pa eto, prvo vas je privukla neka sličnost kao isti jezik, ovom počne se družiti, možda budete prijatelji za cijel život, a opet su neke specifične okolnosti, da kažemo, jer možda ga nikad ne bi upoznao i ne bi se družio sa tom osobom. Da nisi otišao u Dubaji, pa dobro. Isto mislim i za zadrugu, gledam da nisam ušao tamo, možda ne bi upoznao nekoga, sad mi je recimo... Joj, nemojte sramoćete, molim vas. Ti nisam ispratila, da li ide samo u Dubaji ili sa kim ide? Možda sam nekom drugaricom, to ne znam. S mečkom, s Mercedesom. Ja ne znam, ja sam juče gledao jer nisam mogu da verujem. Ušao sam i, pošto je pratim na Instagramu, ona je mene otpratila, nažalost, ja ne mogu to preželiti nikakvom. Otpratila? Da, da, nevjerojatno. A nosila je tvoja majica? Ne znam kad, do duše, ne znam kad, ali jeste. Znaš li razlog? Nemam pojma, niti me zanima. Nije važan razlog, da, ali mislim... E, sad ti nju otpratiš? Kako? Ne, ne, pratim ja nju. Pa ja moram, to mi je posao. I slušaj, ja uđem na storije juče, druže, niko srećniji nije što ima Mercedesa nego Dalila, kunem ti se. Ona je sada ovako, kupila je i ono da zakači telefon. Da. I brate, pušta pesme i vozi. Sad ja mislim, čak mislim, Mili, to ti možeš da mi pomogneš sada, da je kupila onaj mali ventilator. Jer je nemoguće da joj tako dobro ide vetar u kosu, znači ona ko da snima spot, kunem ti se. Da. Ide pesma ovako, ona peva, kosa, neka se vijori, ovako gledam one storije. Pa možda je otvorila... Oba prozora. Da. Moguće. Da, oba. Moguće. Je li tako? Da, da. Nisam ja neki, znači ja nemam kosu, pa ne znam da ti... Pa imaš bradu. A? Imaš bradu. Nema to veze. Dobro, uglavnom, Dalila, eto, intrigira i dalje javnost, ja mislim da ona to ume dobro da radi, da zna dobro da radi, kad ste spomenuli onu pljačku i to, znači to je verovatno možda i plasirano ili ovako i onako, ili neko izvuko iz konteksta, nije ni važno. Šta misliš, kako se snalaze ovi ostali ljudi koji su, eto, obeležili ovu sezonu zadruge, njih nešto mi deluje kao da nema i kao da nisu shvatili da... Ne bih se složio. A? Ne bih dobro, se složio. Dobro, ima pojedinih, ali upravo je pada pojedinih i nema toliko, jako smo ono... Ove sezone se pokazalo što je zadrugar završio reality na višoj poziciji, to je zanimljiviji, vidim i po količini javljanja. Dobro, onda bi Dejan trebao da bude najzanimljiviji. Pa dobro, ali on trenutno nije, on jedno vreme nije bio tu, ali kada se pojavi negde i kada je gost u emisiji, vidim da je ta linija prilično vruća, da prilično gori, da se ljudi javljaju. Aleksandra isto jako privlači pažnju, vidim da ima jako veliku bazu
fanova. Pa može se reći fanova i koja možemo reći, da, koja možemo reći raste, jer mi smo makar kroz našu emisiju to osjetili dosta do početku, nije bilo nešto previše ljudi koji su sad kao javili, e, ja podržavam Aleksandru, i onda je vremenom to došlo do nekog nivoa, odnosno skoro svaku noć zvao makar jedna osoba koja će nam reći, ja meni Aleksandra. Da li misliš da je to zato što je stupilo u vezu sa nekim koga je narod izglasao za pobednika, ili ipak misliš da je ona sama nekako zaslužila da... Više to. To prvo, više što je stupila u vezu i što se zakačila za Dejana u tom smislu, a usput je ona vrlo, kad je slušam, ona je ovako, čini mi se vrlo... Prijatne vrlo, nekako i... Ne, nisam to hteo da kažem. Hteo sam da kažem... To je meni, bar meni, da. Hteo sam da kažem da je vrlo naučeno prijatna i da je vrlo naučen, da je vrlo brzo nekako pokušava da savlada postulate show biznisa, ona... Kad je neko kritikuje, ona kaže hvala, volim i ja vas. Znaš, to je onako, ali to nije loše, ali mislim da ne misli baš to. Mislim da se u sebi ždere. Aha. A da zapravo to izgovara da bi joj bilo lakše. Ja ne bih mogla, ja šta da... Ja kad puknem, ja imam da ti kažem sve u tom trenutku, pa šta ne pukne, ne pukne. Šta na umu, to na rumu. Sećamo se, narod pita kada si ti gostovala, šta se sve dešavalo. Iz Dobadala Filipa Cara. Da. Kad smo, izvini, kod toga šerovala sam taj klip, pošto me tagovao Rumenić i dobila sam komentar od Filipa. Pošto gledam moje istorije, dobila sam komentar. Šta kaže? Nasmejao se kao. Jel se pratite? Ne. Što? On tebe prati, ne? Kako onda video storije? Pa ne znam, očekavno da mu je zanimljivo da gleda moje storije. Nije on gledao storije, ja ću ti reći, u storiji su bili propratna stvar, tu on je gledao nešto drugo. No dobro. Milin, ajde malo da pričamo, vratit ćemo se i na Zadrugare, vratit ćemo se, zapravo ajde da prokomentarišemo jednog Zadrugara. Juče je izašao Milizam 23, da. Smiri se, smrdo, deportovat ću te. Znači, smiri se. Sa Sandrom Rešić i neki podnaslov koji se izloči iz te emisije jeste ovo što je ona rekla, Anđelo me napravio jadnicu. Da. Šta si, kako ti se ona, ajde da eto, ne moramo sve da otkrijemo, da kažemo, neka ljudi pogledaju na YouTube. Pa neka pogledaju na YouTube kanalu, ali nam daj nešto, kako je teko razgovor. Alo, novina, pa... Zvao sam Sandru Rešić, nesvestan baš činjenice da je toliko aktuelna i da će ta intervju da toliko privuče pažnju. Zvao sam je da pričamo o tome da li je danas više pevačica ili reality igrač, jer je karijeru počela kao pevačica i jako me je zanimalo da li ona planira da nastavi da peva ili će sada da iz četvorke uđe u peticu, iz petice u šesticu, iz šestice... Znaš, kao šta se tu dešava sa tom karijerom, mene je to kao nekoga ko prati show biznis jako zaintrigiralo, a usput smo prosto morali da razgovaramo i o tome kako je 19 meseci u Zadruzi izdržala kao komentator, a onda 20. meseca je rešila da uđe u vezu. Meni je to bilo jako čudno za nju, pa smo o tome pričali. A između ostalog je ona u tom naslovu zapravo je... Ona objasnila kako se osjeća povodom cele te situacije i kako se osjeća povodom toga što je ostavljena dva dana nakon izlaska iz Zadruge. Ja sam baš pitala tvoju koleginicu Sanju Arsić, da li pevači koji ulaze iz sezone u sezonu gube, da kažem, tu neku svoju karijeru u smislu pevači, dobiju karijeru komentatora i reality? Pa vidi, stvar je vrlo, vrlo prosta. Kada uđe Zorica Marković, ona ne može da izgubi, kako se zove, ona ne može da izgubi svoju karijeru i ona ne može da izgubi svoje primarno zanimanje, jer Zorica Marković, pa i Zorica Brunslik je bila u realitiju, da, ali recimo one pevaju po 30, 35 i 40 godina. A ako uđe neko, svedoci smo mnogih pevača koji su potekli iz nekog talent show programa, koji uđu sa tom namerom, ja čvrsto verujem u njihovu nameru i u zamisao da oni ulaze u jedan takav projekat gde će biti non stop pred očima publike, da ih se ispromovišu, svi u profilu kaže ulazim da pevam, ulazim da pokažem kako dobro pevam, a onda od tog pevanja, pevanje se svede na takav minimum, da, da njihovo pevanje nadvisi jedna Miljana Kulić. Dobar dan, dobar jutro. Smrdo, smiri se, molim te, šta ti je, Kjeru? Ja sam ljudi vezao da bismo, molim te, skloni, smrdo, vidim, ne prije uopšte.
Ja sam je vezao ovde. Ali se odvezalo. Pa ni nego je počela da pravi cirkus. Da. Mislim, smiri se, molim te, šta ti je, brate? Ajde, ono iškulir. Dođi od kod mene, ajde. Ove, šta sam teo? Da, izvini, tako da oni mahom izgube. Da. Izgube i tu mogućnost da nekoga ubede da su pevači. A ne da stvore karijeru pevača. Dobro si to spomenuo, mislim, dobro je i pitanje bilo i dobro smo došli do cele te priče. Imao si skoro isto jedan komentar, da li je bio na... Da li na Twitteru, pa si šerovao na Instagramu i tako dalje. Da kao razlikuješ reality učesnike i estradne ličnosti i zvezde. Znači, ne znam kako si tačno napisao. Napisao sam da su, često o tome pišem, napisao sam da su reality učesnici zapravo paralelni svet poznatih. Paralelni svet poznatih. I nikada kao neće moći da se dostigne taj, ako si bio, ne znam, u reality, dođe on. Ako si bio u realitiju, nikad nećeš moći da dostigneš taj neki nivo zvezde, je li tako? Pa ne da nećeš moći da dostigneš nivo zvezde, nego je problem što mi se čini da realiti učesnici, dovoljno je da neko uđe u realiti i da reši da svoj život i svoju intimu proda i stavi na tacu. Ne mora ono ništa drugo da zna. On ne mora da bude ni glumac, ni glumica, ni pevač, ni pevačica. On ne mora da bude ništa prosto. Znaš, samo taj čin. I onda se postavlja pitanje šta, a svako od njih želi da bude poznat. Da. I želi, verovatno, da bude slavan. Mislim, ne znam... Pa što si onda ušao ako ne želiš? Da, ali se dešava problem šta kad se to završi, kad ti izađeš, šta ćeš onda ti? Ti opet moraš u sledeću, u sledeći realiti. Malo pre, samo si možda... Da bi bio tu, da bi bio prisutan. Ili da ostaneš u tim skandalima. Da bi se oko tebe konstantno plela mreža, da bi mi konstantno, kad si ti u kući, da bi mi konstantno vrteli tvoje prijatelje, rođake, roditelje, saznavali neke detalje iz tvojeg privatnog života i onda kada izađeš na ta dva meseca da te o svemu tome ispitamo i onda opet da te pustimo. Da uđeš od septembra i kao to je to. Ili kao Vladimir Zelenski. Normalno. Upravo se o tome radi, to sam malo prije pokušao da kažem, nego se nismo dobro razumeli. Ajmo sada kada smo već kod tih ljudi koji su jednostavno u realitiju i van... Smrdo, pomeri se, molim te odatle. Znači, koji su u realitiju i van realitije i koji prave neke reality priče, to je Maja Marinković, Aleksandra Subotić i sada još jedan novi član cele te priče, Jovana Jeremić. Pa sad, ne znam koliko si to sve ispratio, šta znaš o tome, šta bi imao da kažeš ovako na prvu, pa da vidimo da te onda uvodimo... U ljubavi, ratu i show biznisu je sve dozvoljeno. Da. Znači, ti si, vodiš se time, jeli? Molim? Pa znači, to je to, jel' tako? Pa to je to, prosto... Nisi iznenađen sad, one su bile super drugarice, pa kao ova je skinula dečka. Pa Maja je rekla čak da nisu bile toliko dobre drugarice. Znači, Aleksandra mislila su da bile dobre drugarice. Tako da, a očigledno je da nisu bile toliko dobre drugarice. Očigledno je da nisu, čim se to desilo. Da, ali ljubav se desi. Ljubav se desi, ljubav pukne, ljubav... Ljubav živi, dobro, ali možemo li da osudimo, šta? Ne nego da se suzbije to kao i ako je krenulo to, evo, Maja se zaljubila u peću. Pa nisu želeli da suzbiju, prosto, znaš kao, desilo se da su želeli da suzbiju, suzbili bi, ali pošto nisu suzbili, sad su zajedno i to je to. Kako tebi oni izgledaju ovako kao par? Šatko. Pa kao i svaki drugi par, ako je njima lepo, ko sam ja da sudim. Važno da je njima lepo. Važno da je njima lepo. Važno je da je njima lepo, a da bi i nama bilo lepo. Biće nam ekstra, samo da znači, sad kad se vratimo sa ove kratke pauze, moraš da nam kažeš, znamo da često gostuješ i kod Jovane Jeremić, ona se sada našla u centru tog skandala, jer je ona dala neko svoje mišljenje, pa su sada i neke pretnje uletele, sad ćemo pričati o tome, samo da Candy, ili tako? Da, idemo na kratke reklame, onda se vraćamo, nastavljamo i ovu priču, a i mnoge druge sa našim gostom. Joj, koliko je ovo jako. Šta ti je da je? E, dobro jutro, dobio sam klip sad ovo, Srbija Live, mislim Beograd, kao što je bio moj Beograd. Blok 45, jutro su 7 sati, svinja lagano šeta kroz bloga. Šta se dešava s ovim svinjama? Svako malo neka svinja. Aha, da, čak isplivaju, brate. Da. Znaš, kao svinja lagano, kao... I to niko nije snimio mene ovaj put. Nego stvarno ono, znaš, neka svinja bez lične karte. Dobro jutro svima vama, dobrodošli na Red televiziju, gledajte emisiju, ne gledam ti ja to, ovo je posljednji dan kako se družimo sa vama, pa idemo na jedan letnji raspust, kao i naši zadrugari, da ih pustimo da se malo i oni razmršu,
da naprave koju glupost, da se dogovore za ulazak u Zadrugu 6 i onda početkom tog spektakla njih mi ćemo krenuti sa našim emisijama, uvršćemo i neke novine kada je ova televizija u pitanju, možete da očekujete svašta nešto zanimljivo i novo. Kada smo kod nekih stvari koje su dobre i ne treba ih menjati, tu je naravno naš uvek dragi sagovornik Mili, novinar alo.rs, alo dnevne novine, dnevni list, Milizam, kolumna i tako dalje, stradanje, svašta nešto treba nabrojati kada se njegovo ime i nadimak i pseudonim spominje. Mili, hvala ti što si tu sa nama. Taman smo stali pred reklame, znači... Komentarisali smo ovaj rat Maje Marinković i Jovane Jeremić. Sad se uplela Jovana Jeremić. Sve one koji nisu možda upućeni, jer ja sam nešto onako izbrifovan, bukvalo na brzinu, ja sam video da Maja Marinković, i to sam kao screenshotovo da bismo mogli da komentarišemo u emisiji, Maja Marinković kači nešto i sada definitivno vidim da aludira na Jovanu, razumiješ? Jeste, one su nekoliko dana imale taj neki Instagram rat, mislim, nešto su kačile. Ali kako je to krenulo, da li je, šta je Jovana u emisiji, možda ne znam, Maja se našla pozorom? Mislim da je neko zvao, nisam sad baš siguran, i ja sam to sve primetio na Instagramu, mislim da je Jovana prokomentarisala prosto šta se dešava, jer smo svi pisali i pričali o tom, kako su mediji nazvali, skandal decenije. Pa nije bio veka. Decenije, mnogo je veka. Mnogo je veka. Čak i za decenije je upitno, ali da. Pa jedan reality, ovo je zapravo veliki reality skandal godine. Da. Ako ja mogu da definišem, ovo je najveći reality skandal godine. Posebno što su ovi, kako se kaže, učesnici skandala, bivši reality igrači i dve drugarice. Tako da to tako nekako treba definisati, kako se vi volite, to je jako lepo. I onda je, zaista je svako imao da prokomentariše Majin postupak. Maja je ćutala, Aleksandra se ubrzo posle toga oglasila, plakala je na svom Instagramu. Pa je sada na moru. Pa dobro, znaš kako, sada ne treba... Dobro, ne, mora da nastavi da živi, jasno. Naravno da mora da nastavi da živi, mislim, sad ne treba da se ubije zbog toga što je ostavio dečko. Ne, taman posla kakvi. Mislim, znaš, i verovatno da jeste malo neprijatno bilo što se to tako desilo i što je i ona to saznala iz medija i na portalima i sve to. Neprijatno je zato što su javne ličnosti. To dosta doprinosi neprijatnosti, jer to te više povredite, jer kao, jao, sad svi znaju, jao, je moguće da mi se ovo dešava, a šta ću naravno. Jovana se uplela u to, ok, komentarom svojim, kakav god je bio, nije ni važno, i sada dolazimo do nekih, to je na Pinkeresu izašlo, je tako? Da, na Pinkeresu. Možeš da otvoriš na tabletu da vidimo lagano, čisto da i ljudi koji nisu upućeni skontaju o čemu se radi. Počela je, da li je, znači Jovana je, šta, dobila pretnje od nekog Majinog prijatelja? Ja to nisam... Evo tako? Šta se dešava, Candy? Ne, nego, evo sad treba da nađem, kažu da ima, aha, evo aplikacija ima, pa direktno uđem na aplikaciju. Kako aplikacija? Aha, dobro. Pinkeres. Dakle, Jovana je počela dobija neke pretnje sada. Da. Zato što, eto, se kao, ne znam, zakačila za Maju Marinković. Zato što je komentarisala tu celu situaciju. Tako je. Da. Da, Jovana Jeremić sam prokomentarisala da je Maja Marinković samo pala u njenim očima i da je razočarana u nju. Gdje onda tad počne njihov rat i sukob. Evo. Da. Čitaj, Candy. Jezive pretnje Jovane Jeremić. Ljudi velje nevolje joj uputili zastrašujuće poruke, a umešana Maja Marinković i Tamara Đurić. Kaže se, popularna voditeljka Jovana Jeremić tvrdi da je meta ljudi Veljka Belivuka i to zbog rata sa Maja Marinković i da je sve umešana Tamara Đurić. Voditeljka televizije Pink poslednjih dana nema mira jer joj čovjek... Uglavnom to, evo, ovo je poruka, to je njen komentar na sve. Šta je zapravo stiglo? Slušaj, Jovana, Tamara mi je dala tvoj broj, Đurićka, sad ti lepo javljam i upozoravam, budeš li još jednom Maju Marinković uzela u usta, nikad više na televiziju nećeš izaći. Tamara, moja Đurić, je htela, šta je htela pakao da ti napravi, ali sam smirivao situaciju. Zadnji put upozorenje upućeno tebi, devojko, kraj. Navedeno je u poruci, da, s obzirom na to da Jovana nije odgovarala... Dobro, to je to, okej, znači dobili smo, sad je malo mi Jovana... Da, ima i dalje, Jovana nije odgovarala, pa su onda stizale i ostale poruke. Malo mi je ovo... Evo ih poruke ovdje. Da, malo mi je ova poruka, onako malo, sad kako si je pročitao, malo mi je čudnovata ova poruka, polako. Kao, dala mi je broj taj i ta,
to i to, kao da se, znaš, nešto mi ovo nije... Meni nije realno. A, nije mi ovo nešto realno. Ja mislim da je ovo možda neko uzeo ovako broj koji je propratio celu situaciju. Izvini, odglasila se i Maja i Tamara posle ovih pretnji. Šta kažu? Maja kaže, to je čista glupost, laž. Činjenica je da Jovan Jermić treba medijska pažnja preko mene, ali je više neću dobiti. Rekla sam joj sve što sam imala, jadno mi je da se ovim stvarima bavi kako bi dospela u novine preko mog imena. Verovatno je sama sebi kupila karticu i slala poruke, ništa me ne bi čudilo, toliko od mene. A Tamara kaže, što se tiče Jovan i Maja, videla sam neke naslove o njihovom sukobu, ali njih dve su mi podjednako drage. Tako da, ne znam, nasmijela bih se, ali ne mogu jer se radi o pretnji jednoj ženi. Bez obzira što ja ne stojim iza toga, opet mi je nekako neprijatno. Da. To je rekla. Ali vidi, ovo je vrlo lako da se sazna ko je zapravo, nebitno zbog broja čak, nego ti imaš minut u kom je slikano i mjesto gdje se to nalazi, automobil koji je bio ispred, znači dosta lako na ovom ovdje prostoru postoje kamere. Ok, forenzičar. Ne, dosta lako možeš saznati koji je uopšte poslao poruku, šta kažeš. Čekaj, da vidim šta ti... Pa jeste, vidite da je auto crvene boje, gdje je slikano koje vrijeme. Ti samo prepoznaš lokaciju koja imaš vrijeme. Dobro, ti to s kamere vidiš. Kao Candy, u sutra stižu poruke. Ali ti prepoznaš. Šta se mešaš? Dobro, ne, aj sad smo malo otišli u šalu, brate, poenta cena. Smrdo, smiri se, smesta se, pomeri odatle. Znači, ušli smo malo u zezanje, a poenta cijele priče jeste da li je ovo sada, kako ti ovo gledaš, evo nas je odvuklo na zezanje, da li ti misliš da je ovo ozbiljno, koliko je ovo ozbiljno? Ovo može da bude ozbiljno, ali s obzirom da su se svi oglasili i rekli to što su rekli, sad treba da sačekamo sutra jutarnji program kod Jovana. Goreće. Ja iskreno mislim da ovo nije ništa ozbiljno. Da se nisu oglasili oni koji su pomenuti, možda bi ovo mogli da komentarišemo mnogo, mnogo ozbiljnije. Ali pošto su se oglasile i Maja Marinković i Tamara, onda... Moram da primetio sam isto, znači, tokom cijele ove priče i cijelog ovog skandala, ajde, nekako su, deluje mi kao da su se novinari ujedinili i bili su svi složni u tome da kao je mnogo dopušteno reality učesnicima, reality zvezdama i nekim ljudima koji, eto, dali su, ne znam, sumnjivog morala, zanimanja, čega god, da su mnogo sebi dali za pravo i da su ih kao novinari mnogo pustili da oni sad kao pričaju šta hoće i da generalno rade šta hoće. Da li je to sad, da li si ti dobio neku, ili imate vi neku grupu novinari, najjači smo i to, i onda kao, je, ajde malo da ih zategnemo, mnogo su se... Pa vidi, u kom smislu su dobili šta su hteli, konkretno u našim novinama postoje svakoga dana dve reality strane, znači od šest strana dve su za reality, a preostale četiri su show biznis, domaći, strani, pop kultura. Znači, ipak je tu odnos tih snaga je u korist realnog show biznisa, pravog show biznisa, svetskog, domaćeg. Oni možda, ali brzo se to kod reality igrača menja. Oni, neki od njih pokušaju da se ponašaju kao velike zvezde, ali kada vide da ne mogu, onda spuste loptu. Ipak mi moramo da budemo u jednom odnosu saradnje. A to znači da kada ja pozovem ili neki moj kolega iz bilo koje redakcije, njegovo je da se javi. Da. Znaš, mislim, i da kaže, hoću da pričam, neću da pričam. Okej, da. I tome slično. Znaju oni često da polude, da spuste slušalicu, da... ali posle pola sata ili već sutradan, javi se i priča, komentariše, hoće. Pa baš je juče Sanja Arsić prokomentarisala da kad su poslali paparacu da slikaju Dalilu u jednom frizerskom salonu, da je Dalila izašla i pošla da viče na tu devojku koja je slikala. Ja želim svoju privatnost, svoj privatan život da zaštitim, ne znam ja od čega. Mislim, ti svoj privatan život dala na tacinu realitu kad si bila 10 mjeseci. Pa da, mislim, svako ko... Da li smeju sad oni da traže privatnost? Vidi, svako ko želi da zaštiti svoj... Ali svako, sad idemo još šire i dalje. Ovo nema nikakve veze sa realitijem, ali svako ko želi da zaštiti svoju privatnost, on ne bi trebalo da se bavi
ni javnim poslom, niti da sebe producira kao javnu ličnost. Svako ko želi da zaštiti svoju privatnost. Svako ko želi da zaštiti svoju privatnost u današnje vreme ne bi trebalo da otvara društvene mreže. Svako ko želi da zaštiti svoju privatnost ne bi trebalo da pristaje na bilo koji vid javnosti i eksponiranja. I eksponiranja. Ti se sad vikaš, kačeš, gde si, šta radiš onda kad dođe neko od novinara ili fanova, ti vičeš. Nije stvar u tome, nego ti prosto i ako želiš malo sada da se to skloniš i da zaštitiš svoju privatnost, možeš to da uradiš ko god da si. Ali, jednostavno, ljudi biraju da to ne rade i onda samo eto možda kao izađu i onda naprave skandal, šta ti mene snimaš? Pa druže, ti si se prihvatio si da se snimaš 10 meseci, život ti se zasnima na tome i ceo posao i sve. Ti si pred kamerama rasturila sobstveni brak, zaljubila se u drugog čoveka. I sada kao nemoj da me snimaš. Trpela poniženja, ponižavala druge, znači sve znamo šta je bilo, to nije nikakav... I to nije nikakav problem. Mili, to je kao da ja sada kažem da ja naprasno neću više da budem duhovit zarad gledalaca. Ne može tako, ja sam ih na dobro navikao. Da. Tako? Da. Klimni kamerom. Tako je, tako je. A spomenuli smo, jesi ti još nešto završio? Ne, završio sam ja, ovo je bilo dosta kovito sada. I da li klima, molim te reći da prestane. Spomenuli smo da neki zadrugari nisu aktivni trenutno, ali neki je to možda to i sa razlogom. Recimo, Milica Veselinović objavila se na svom Instagram profilu, rekla je da je imala operaciju. Čega bre? E pa sad, mnogi smo, znaš, kao ja sam prvi razmišljao kako operaciju, šta, ali kaže vidjet će se na slikama. Aha, pa kako znači neka provjela? Estetika. Znači, pretpostavljamo da je estetika, sad ne, možemo da vidimo pokrivalicu samo za to i njen story. I tako kaže Milica, kaže eto... Pa što nije njoj to trebalo, samo da plati face up, eto. Da. Što je fali? Ja ovo kažem, ljudima lakše to da plate face up nego... Ali, ne nego, meni je samo to što ona je napunila 18 godina prije par mjeseci, dok je bila učesnik. Da. Možda nije rekla koju ti misliš operacija. Koju drugu možemo vidjeti na slikama. Pa možda je nos operisala. Možda je promijela pol. Pa i to jeste estetska operacija, ja nisam rekao koju. Da, ali mislim da si pomislio na grudi. Nisam uopšte estetsko mislio. Ne, nije sada, ali Candy često misli na Milice na grudi. Milice Veselinović. Dobro. Pa šta, nisi to treba kažem? Pa nisi treba kažem. Kako komentaršeš to, kako se ona plasirala u Zadruzi 5 i... I kako je jako brzo postala zvezda, možemo reći. Zadruge 5. Da li je i po tvojom mišljenju ona otkriće Zadruge? Ja mislim da je ona PR, ovo je pitala 5 gostiju do sad, da li je Milica Veselinović otkriće? Pa ne znam šta će sad da radi kad posle Zadruge, ako otkrije neki talenat, ako otkrije neko zanimanje. Pa reklame. Reklame? Na Instagramu. Na Instagramu, dobro, da. Pa da vidjet ćemo koliko će reklama da uradi i kakav će da bude taj... Ta marketinška agencija Milica Veselinović. Mislim, nije mi otkriće. Ako uđe u Zadrugu 6, ako uđe u Zadrugu 6, pa verovatno će da izdrži još 10 meseci i bit će tu na malim ekranima i tako, mislim. I to je to. I to je to, znaš, to je kao nešto, vidjet ćemo, ne znam. Bilo je malo šokantno prošle godine, ono da je, kao ulazi maloletna devojka i to kao, ali eto, snašla se ona. Ona, znaš, često ljudi pričaju na društvenim mrežama, se to priča i piše često kako postoje ti neki ljudi koji su fanovi Zadruge i koji prosto uđu, kada uđu u Zadrugu, oni počnu svoje učešće po nekom scenariju koji je nekom drugom dobro pošao za rukom. Znači misliš da je to bilo slučajno nego sa njom? Pa ona se iste večeri dogovorila sa Mensurom da budu u vezi. A misliš da su dogovorili da nije kao to? Pa ne, hemija, pa kao on je kao stariji, a ona mlađa, pa da ne, pa hoćemo, znaš. A šta misliš, njen ulazak u Zadrugu 6, ako se desi, opet pričamo sve hipotetički, ne bude Mensura tamo, u kakvom svjetlu možemo vidjeti nju? Pa, bit će neki drugi Mensur. Aha, znači misliš opet da će biti u nekoj vezi? Pa naravno. Ne, pošto je Mensur napadao da mene nije bilo, ti bi bila od jednog do drugog, ono nego... Pa, to ćemo vidjeti kad ne bude Mensur, ali možda će biti neki drugi Mensur. A Mensur je sinoć bio u emisiji Narod pita, gdje je čak prije emisije rekao da je čuo da su Fran i Anđela u vezi.
Franca posle oglašavao, čak i Anđeli slao tokom emisije poruke da zapravo nisu. Kakav je tvoj komentar na to? Da li misliš da tu bilo čega ima? Pošto Mensur je otpratio Frana, znamo da su se dosta dobro družili. Da li je možda se sad Mensuru sviđa zapravo Anđela pa da si iz tog razloga naljutio na Frana? Ne znam. To je toliko komplikovano, a ovaj, kako da ti kažem, stvarno me ne zanima s kim je Fran u vezi, znaš, dok se ne oglasi. Kako da ti objasnim, mada i kad se oglasi neće biti mnogo bitno s kim je Fran u vezi, ili bilo ko, ili bilo ko od njih s kim je u vezi. Fran kad je bio s Sandrom Čaprić, on se nije oglašavao, Sandra Čaprić je bilo tako, je to rekla. On ne govori sa kim je, dok neko drugi se ne pusti to u javnost. Mene zanima kako komentarišiš novu boju kose Mensura i kako komentarišiš to da u poslednje vreme nešto kod svi se farbaju. Pa da, to je bio i neki trend u Zadruzi. Bili su roze. Da, bili su i roze i plavi i sve tako. Psihologija kaže da oni traže pažnju tim potezom. Kada se farbaju. Tako je. Mislim, kada tako istupiš iz svog nekog opšteg stanja, ne znam da li ofarbaš kosu ili sada ja obujem štikle. Tetovaža, bilo šta, da to sve kao... Tetoviraš. Pa dobro, mislim, to nije Mensur jedini muškarac koji se ofarbao, mislim, i u Zadruzi, a i na svetu, okej, leto je, možda hoće malo da promeni imidž. Kad smo kod Mensura, da li si čuo za priču da je Mina, tako je došla priča, sa Mensurovim nekim drugom u vezi, sad trenutno, mislim, zajedno su, ne znam da li je u vezi, ali zajedno kao provode vrijeme. Aha, druže se. Da, imamo neku fotografiju, druže se jako, ko možemo da vidimo u istom klubu. Baš se dobro druže. Čak je došla i priča da su prije noć dvije i Mina i Mensur bili u istom klubu. E, to sam video. Znači, ovo su Mina i Mensurov drugar, a Mensur ih slika. Da, kao Mensur, rekao samo... Toliko je blizu. Samo malo kao podigni glavu da bolje izgleda. Da, kao, čekaj, samo nogu malo, e to. Super. E, to je ta priča. Divno, mislim, da li... Ajde, mi sad ne možemo znati šta se tu desilo, da li je to istina ili nije i kako. Ali, Mili, da li misliš da oni sada već ovo mi... Da li tebi deluje kao da oni imaju neke dogovore da što više zamrse celu neku priču i sad ako uđu u Zadrugu, onda da se to tamo raspakle? E, deluju, vidiš, na početku ovog, izvini, samo da se malo vratimo, na početku tog skandala oko Maje Marinković i Aleksandre Subotić, prvi neki zaključci na društvenim mrežama i uopšte, čak i po medijima negde se onako provlačilo, da je sve zapravo kao jedan uvod i jedan scenarijo koji bi bio jako dobar za narednu Zadrugu, međutim, vidiš, nije se ispostavilo da je to tačno. Maja je čak i rekla da nju reality više u životu ne zanima. To ćemo vidjeti. Dobro, ali kažem samo... I Aleksandra je to isto izjavila. Da, i Aleksandra je isto to izjavila. Pa možda su i dovoljno bile u realityu, ne znam, šta ti misliš? Šta ja mislim? Pa dobro, Aleksandra, mislim, treba da se posveti svoje deci. Dobro. Maja je onaj skandal majstor, tako da ona će nastati... I u realityu i van realityja. Maja treba da se posveti njenom mužu. Jer će imati dosta vremena, pošto Aleksandra se posveti dečku. Ne može sve da stigne, to je prava dinamica. To će ti kažem. Ova će biti dosta s decom, a dečko nema šta da radi, razumeš, u međuprostoru i Maja je tu. Da, vidiš, i sada pisao sam još neku kolumnu, mislim da je to bilo prošle subote, pošto sutra izlazi treći deo te kolumne koja se zove Narod se pita. Rešio sam da je napišem kao trilogiju. U prošle subote sam ja pisao i konstatovao da mi se čini da svaki bivši zadrugar želi da bude budući zadrugar. Pa, to je jedan od tvojih tweetova također bio. Jeste. Ja bih onda da krenemo polako sa tvojim tweetovima, jer ti si... Izvini, i onda s tim u vezi, znaš, možda neki i mrse te priče i pletu te mreže, kako bi taj scenario bio okidač za poziv za narednu zadrugu. Sad si ti to odlično rekao, idemo na Twitter, gledat ćemo tweetove. Upravo vam je ovo odgovor na pitanje kada, ne znam, mene, a pretpostavljam i vas, sretnu neki ljudi, pa pitaju je li ono moguće, je li im ono napisano, je li im ono neko rekao da rade, je li ono režirano, je li ono scenario. Nije, ljudi su postali dovoljno svesni toga gde se nalaze, šta rade i kako je, koji je, ne znam, možda jedini način da tu u tom nekom svetu isplivaju i opstanu, a to je da konstantno mrse priče, da prave, da rade, da idu petljaju, da slikaju ovog ovde, da objave sami sebe kako, ne znam, im je neko ukrao nešto
i ostalo. Tako da postoji velika verovatnoća da oni sami u nekom dosluhu i dogovoru zamrse tu priču do iznemoglosti i onda posle tamo... Ni oni sami ne znaju kuda. Pa jeste, ali što je najcrnije, oni se stvarno svađaju. Evo ga šta kaže. Ajde vidimo jedan od Twittera. Narod pita je večeras živa dosada. Lepi Mići je baš prebaziđen kao gost i govornik. Da. Dobro, skinuo je Majić, nemoj je tako, znaš kao. Ipak smo vidjeli nešto inovativnije. Misliš da je vreme da se Lepi Mića polako... Penzioniš. Sigurno... Ne, nisam to rekao ovde, nego sam hteo samo da kažem koliko je njegov nastup i način retorike i obraćanje i sve, da to više nije toliko zanimljivo i nije toliko skandalozno i nije prosto okej da u jednoj emisiji gde on gostuje i priča sve vreme ide podvučen onaj zvuk koji, kako se zove, uprkos tome što je psovka negde, stil njegovog izražavanja, to nije problem, ali nije ta emisija, te večeri, nije to više to. Da, to je bilo pred 3-4 godine. Ajde da spustimo to, nema potrebe za da, okej. Dobro, idemo dalje. Bože ljubomoran sam na ove ljude koji imaju sređene živote, pa noću zovu da sređuju život i Marijane Zonjić. Bože, što me kazni, pa nisam se na tebe kamenjem bacao. Da. To je, šta si, htio si da kažeš kao... Da li moguće da vam je toliko dobro da imate sad vremena da pomognete i Marijani Zonjićkoj? Naravno, blago čoveku koji u svom životu ima problem sa Marijanom Zonjićkoj. Mislim, sa Marijanom Zonjićkoj. Sa bilo kim ko je bio učesnik u zadrusu. Pa sa bilo kim ko nije deo njihovih života. Naravno. Da se ti toliko vežeš do te mere, da imaš potrebu da zoveš i da nekome pokušavaš da objasniš kako da ispravi neke krive drine. Sa druge strane, i da imaš potrebu da nekome kažeš da ga voliš, da želiš da ga usvojiš. Mislim, ne znam, ali mu daš stan. Možda da, znaš. Da ga pozivaš kod sebe u kuću, da platiš kar... Mislim, svaka čast, ali nije moja šolja čaja, što bi rekli. Kad smo kod šolje čaja, vidimo da i još jedan lik nije tvoja šolja čaja. Ja ne znam da li drugi su spremni da opsuju, ja, boga mi jesam. Od toliko prezimena na svetu, Zolander se preziva baš Čolić. Pa jebem te, srećo da te jebem. Kako je ovo iskreno napisano? Jeste. Što i sad si iznervirao? Nisam se iznervirao, ovo je, mislim da je ovo duhovito. Iako ima poruku i to. Znači, ovde mislim da nisam nikoga uvredio i da ovaj... Čak ni Zolu. Jesi poslao Čoli možda poruku, vidi šta nam uradi ovaj. Nisam poslao Čoli, ali onda sam posle počeo da se sre... Pravio sam spisak ko se još preziva Čoli. Pa ti bilo lakše. Pored Zolandera, pa ima Zdravko, pa ima Srđan Moby Dick, on je isto Čolić, pa ima Marijana Mateus koja je devojački Čolić. Tako da smo se malo tu promešali. Lepa ekipa, ima za svakog ponešta. Ima za svakog ponešta i tu je Zola koji je Čolić. Recimo šta, evo kad smo kod Zole, samo se zaustavimo na sekund, šta ti misliš generalno o njemu, kako ga on živi sad po izlasku iz realitija, vidimo da dosta tamo... U etno selu, šta? Posle reklama. Posle reklama. Kaži nemo na kratak. Eto, smisli šta ćeš da kažeš. Smisli šta ćeš o Zoli i na koliko procenata reći. Dobro jutro, dobro dan, dobrodošli Red TV, ne gledam ti ja to. Sanja, Ana, Candy, Mili, Panda, sa vama ovog jutra i Smrda Pas. A treba da prokomentarišemo šta smo rekli, Zolander, šta misliš kako ga živi? Ja ga pratim na Instagramu, deluje mi kao da im je ono etno selo uporište. Koliko je to bila neka dobra reklama za to etno selo, sad mi se više čini da nije. Ja nikad ne bi otišao tamo. Miljana Kulić je proizvela više poznatih muškaraca nego bilo koji talent show program, tako da je Zola... Jedan iz produkcije Kulić. Da li ona treba da otvori producentsku kuću? Pa, zašto da ne? Zašto da ne? Ja bi njoj, da, dobro, okej, ajde. Ali odmah, pošto otvori frizerski salon i kozmetički salon koji najavljuje već 5 godina, odmah posle toga produkcijska kuća. I nakon turneje, jer mora i turneje da završi. E, a pričala je ona... Da drži hotel! Pričala je ona i o pekari, o poslastičanici, ne znaš samo. Znači, tako da, sačekat ćete malo, ali polako, bit će dobro. Idemo dalje, ko će, oće neko... Car je baš ljubomoran što je Davila kupila Mercedes. A to kad su bili zajedno u emisiji, pa kad su se nešto raspravljali, on je tu počeo da pominje taj Mercedes i to sve pa mi je tako delovalo. A možda i nije ljubomoran. Kao imala je medu, a uzela je mečku. Da. Okej. E, ovo je dobro, ovo mi je prespešno.
Nikola Grujić, izbacio sam pesmu posvećenu deci, otac godine. Da, odgovarao je jednoj gospođi koja ga je mnogo kritikovala o njegovom ponašanju tokom protekle sezone Zadruge i onda joj je on između ostalog i to odgovorio i rekao naslov pesme da ide da ona posluša i sve to, pa sam se ja malo ovako bezobrazno našao. Da, imala je Ana s njim jedan dobar intervju, sreli su se, ne pitajte gde, znači, bukvalno ne biste verovali kada bi pričao. Dobro, ali imaju naravno. Nema veze, nije bitno, brate. Soba neka. Pa, totalno je nebitno, brate, znači, Ana je popričala malo s njim, snimila ga je, to pogledajte na Red TV YouTube kanalu, postoji jedan deo, Okej, okay. To nisam. Postoji jedan deo i na Instagramu redtv.rs, obratite mi pažnju, ovo smo malo pre komentarisali. Da, tako da nema potrebe. Svaki bivši zadrugar ima samo jednu želju, da to je da bude budući zadrugar. To jeste, činjenica jeste tačno, tako da Candy priznaj to sebi i bit će ti lakše dostupno. Idemo, robimo zajedno, ajmo sledeći. Da, i gledamo, je li ovo posljednji? Ne, mislim ima još. Još dva. Ima još. Još jedan, ja čekam, da. Čekaš taj, jel? Ajde, vidimo sledeće. Taj će Sanja da pročita. Idemo dalje. E, evo ga. Ne, ovo je za Miljanu. Ovo je odlično, da. Znači, dok mi raspravljamo čije je pesma provereno, Miljana Kulić je morala da otkaže američku turneju. Ko nije upućen, Miljana zbog operacije želuca morala je svoje pratioce da želuce da obavesti da su joj svi nastupi otkazani. Da. Kao i američka turneja, najbitnije je da smrša i da bude ona stara. Ljudi moji, dobri, da li je moguće da Miljana Kulić ima turneju američku, znači ja ne znam. Znači, želje se ostvaruju, vjerujte u sebe, eto to, imaš ti neki komentar. Da li postoji, Mili, molim ti mi reci, da li postoji neka... Aha, kad pričaš o Miljani. Da li postoji neka informacija gde je ona imala te zakazane nastupe, gde je ona nastupala? Ko je nju želeo da čuje, ko su ljudi... Za Chicago znam, ovo ostalo nisam sigurno, znaš. Chicago očekujem, znaš, kao da je tamo imala ovo. Evo, ovo mi je poslata poruka, kao što Jovan i Jeremić stižu poruke od ovih prijatelja Maja Marinković. Meni je jedna prijateljica, Miljane Kulić, poslala štiklu. Kao, znaš, ono, kukumu, probudi se ono pored tebe štikla, znaš, kao... Pratite Miljani na Instagram za informaciju o nastupima, idemo na naredni tweet, molim vas. Ako može, da. The next tweet. Da. Da ne komentarišemo Miljana. Ima Dior tweet. E, vidi, baš taj nema, jeli? Sad ću ga ja naći na telefonu, sad čekaj. Nemoj, brate. Brže ću ja. Nema veze, Candy. Ela. Ako nema. Evo, našao sam ga. Evo ga. Ajde, pusti taj tweet, pogledamo. Ovaj, u stvari bolje sam da pročitaj, ja ne vidim odavde. Zumiraj. Dior na matoro izgleda kao naziv lokalne pekare u kojoj je zaposlena kao pomoćni pekar. Ja ne vidim na daljinu, pošto je minus. Da, dobro, super si pročitala. Ali dobro si pročitala. Šta kažeš, skakao si mi na Dioru, Mili? Kako Dior? Imala je košulju neku na kojoj je pisalo Dior ovako velikim slojima. Bila je skroz obučena u belo, pa me asocijalo. Pa te asocijalo na... Da, tako je delovalo prosto. Da. Ne mora da znači da sam ja u pravu. Verovatno i da nisam u pravu. Što nada gledaš i smeriš? Ne znam, ne razumno. Lepa je šala, poprilično si duhovit. To sve ekstra funkcioniše. Ja se uvijek vrlo rado i nasmejem. Majke mi vrlo često se nasmejem kad čitam tvoje tweetove, tako da je meni to ekstra. Sad, ko će tu da se uvredi i naljuti, to je već na njemu, mislim da ne bi trebalo. Ne bi trebalo, pa ne. Jer to je sve u svrhe neke, eto, šale, komedije. Ako niste spremni to da čujete, onda, ili ako se ljutite na to, onda niste ni vi 100% sigurni da li vam stoji ta košulja, da li ste otac godine i, razumeš, Zolander onda nije na 100%. I da li ste uopšte... Spremni za javni svet. Normalno, da ste uopšte spremni za javni svet, nisam teo da kažem da li ste uopšte otac. Okej. Napravimo mali, kratki predah. Zadnjih dana smo gledali intervju... Jeste. Šta ste gledali? Gledali smo Maju Marinković, mislim, nekako je bilo i logično, Ivu Grgurić, Kristijana i naravno Sanju Stanković koja se bunila što je nismo pustili, pa onda se naljutilo što smo pustili. I na kraju krajeva, ajde vidimo i Jovana Dubisavljević. Čekaj, hoćemo da se zahvalimo Miliju da ga pozdravimo. Pa možemo posle, šta, da gledamo da idem s nama, možda bude imao jedan kratak komentar. Ajde, možda bude imao kratak komentar. Intervju! Ime i prezime. Jovana Dubisavljević. Šta očekuješ da ti Stefan kupi od honorara? Patek. Kako se kaže, mesar na šatrovačkom? Sarme. Idealna veličina je? 25. Kad gledaš iza sebe, u kom pravcu gledaš?
pravo. Najbolja riba u zadruzi je... Mima. Šta si sinoć sanjala? Lepog Miću. Šta sve imaš u torbi? Da nabrajam? Ajde. Hleb, žvake, Coca-Cola, virš, lepa štetu, salamu. Tvoj omiljeni pesnik je... Osmi. Šta čeka Stefana kad izađe? Paus i sadanje. Kako se kaže čaj na engleskom? Ti. Intervju, Kako je ovo jedna genijalna rubrika, prosto čovjek, krivo mi je ponekad što nema više ovoga. Pa dobro, dobro biće od naredne sezone, nadam se, više nego što smo imali prethodne. Da, možda ovi sa Milijem odradimo jedan intervju, ti ćeš naravno biti naš gost i naredne sezone, mnogo ti hvala, uvek si se vrlo radovao... Baš mi je drago. Uvek si se radovao odazivao našim pozivima, nama je izuzetno drago što imamo priliku s tobom da komentarišemo i razgovaramo eto, i o ovim stvarima i ovim temama. Divan si sagovornik i hvala. To je ono što ja imam da kažem. Budi dosledan sebi, radi to što si do sada radio, budi duhovit, komentariši na svoj način, ko se ljuti, nek se ljuti, ko kapira, neka kapira i to je to. Ćete se zahvaliti, molim vas, čoveku, ja mislim da mu se žurimo se. Hvala veliko vam. Nemojte da zaboraviš šolju. Ne, da zaboravim šolju, baš mi je drago što ste mi je poklonili. Evo, prvi stvarno što je dobio, eto. Eto, pa dobro. To je to. Ima smisla. Da, ima smisla. Ima smisla, ima poente. E, dogodine da gostuješ i upitan za druge zvaniče. A ako ne uđeš u zadrugu 6? I to isto. Nemam ja vremena za zadrugu. Kako to misliš? Pa tako lepo, za zadrugu moraš da imaš vremena. Aha. Ja nemam vremena. Aha, dobro. Ja nemam taj luksus da sebi mogu da dozvolim 10 meseci da budem negde, a i mnogo je zanimljivije što sam ja sa ove strane. To je starš. Dobro, izgubili bismo jednog ozbiljnog sagovornika, ali nisam mislio ništa loše kad kažem ovo nemam vremena, ali prosto treba ti vreme za to i treba ti... Želudac. Samo vreme. Želudac koji je Miljana operisala. Mili, mnogo ti hvala. Hvala vama. Divan si čovek, čućemo se, vidjet ćemo se, uživaj, budi dobar. Šta gledamo, Candy, daj da pustimo nešto. Napriču pauzu sa jednim best ofom iz emisije Pitan za druga, a onda se vraćamo i tu će biti još gostiju i još svašta. Ne znaš da idemo na best of PZD.